Nedelja popodne, nogometni dan. Zaboravio sam sat, rekao bi Džoni Štulić, pa ćemo mi između dva nogometa nešto da kažemo o toj nedelji koja je pitanje koliko je još nedelja, ali možda je pitanje koliko nam je nedelja ostalo, ali ne, da li je ta nedelja još uvek moguća kao iz Džonijeve pesme ili iz Zanine pesme o mržnji prema nedelji u kojoj se ne dešava ništa. Naravno, u Zanino vreme nedeljom je sve prestalo da radi od radnje u 10 ujutru i sve je bilo dosadno, mala Zanica nije imala da troši pare, pa je bilo dosadno, verovatno, te je mrzela nedelju. A možda su roditelji takođe bili kući nedeljom, pa onda nije mogla da radi na svojim pepito pantalonicama. Bože, bože, šta će meni ovo priča protiv Zanina? Ali, bez obzira, nedelja, kao spokojni dan, makar i dosadan. Nedelja, da li je svaka nedelja, makar i spokojno provodili, da li svoj to možemo ili ne? Čini, prosto ne možemo. Toliko smo svime zaraženi, bez obzira šta mislili o ovome ili onome, bez obzira u kom društvu se kretali, da zapravo možemo da se ladno pitamo šta uopšte mi možemo za sebe da učinimo, kao da se vrtimo. Imate loše krugove, imate zlobne krugove, ove vicioze, cirkuluse, vicioze, neke krugove kao na vašaru, vrteške. Imamo krugove neuroza, svaki put kad dođemo i obrnemo krug i dođemo opet na isti početak i počnemo opet istu grešku, trebali bismo da budemo sigurni da smo bolesti mentalno. Da, ti onda, jel, izolacija u medije, dakle ne izolacija u sebe, nego izolacija izvan sebe. Slabe slike, fragmentovane, komadići koji se predstavljaju kao cela realnost. Neka mišljenja koja kao slušamo, ali slušamo svi zajedno, neka mišljenja umorna, onako kako je život od svega, neka nešto bez ideja. Sva je sreća, pa nije to sasvim kod svih, ali problem je u tome što to daje štimom tu atmosferu kod većine. Jer čak i onima kojima je dobro, njima je dobro i to ne bi dali nikome i bore se za još, ali nekako sve to nije to. I onda kad nekom god stupnju društvenih krugova da se zaustavite ili ih menjali, zapravo vidimo da priča ostaje ista, što bi rekli Cepelini, story remains the same. I doista ima onih elemenata priče koje ostaju istima, onih elemenata priče koji su promenljivi, novi ili pak odbačeni, jel, negde u zaborav. Ali kako bilo da bilo, nema interesa za razgovorom, nema interesa za tom istinom koja je na zapadu davno napuštena. Njihovi odvratni filozofi su proterali istinu kao nedostižnu, kao multivalentnu, kao istina koja je iz raznih perspektiva drugačija. Ali sve je to bila samo laž da se opravda ovo celokupno ludilo u kome zapravo skoro da više niko i ne zna šta je o nečemu istine. I to u krajnje ne u nekakvim filozofskim kategorijama, nego u pogledu običnih stvari kad su u pitanju pa bilo nekakve
službe raznih zemalja, jel, bilo, gde bi moralo da se zna šta je istina, ovaj, bilo u nekakvim teorijskim radovima, naučnim, jel, da bi nešto valjda trebalo da predire da je istinu. Ne. Sve stoji na tome da nešto eventualno treba da radi. Dakle, na rezultat, a ne na istinu, ovaj, što je bitna razlika. Jer tačno kroz rezultata možemo da dođemo slučajno i nekim drugim putem. To nekad je u matematici dovoljno da napravite samo dva puta istu grešku i da se vratite na pravi put i da uprko s vašim pogreškama dođete do ispravnog, valjanog rezultata. Ali ove nedelje dosadne naprosto više nema. Ona koja je dosadna, ona je naprosto pakleno dosadna. Ne u nekom smislu u kome se neko dosađuje, nego u kome neko nadoknađuje ono što nije uradio drugih dana. U kome eventualno svaki odmor, bar na zapadu, još znači odmaranje radničke klase za nove napore tokom radne nedelje. Ta stvar je odavno takva, ali bojim se da jedna celokupna mašinerija brine o tome da se stvar usavrši, stvar se usavršila, tako da bez obzira što na zapadu mnogima nije bilo nedelje nikada, tako reći, ili se bar služilo da se tu radnička klasa eventualno odmori, jer petkom u subotom uveče mora da divlja, a nedeljom mora da se spremi za nove radne pobede u obliku eksploatacije na svaki mogući način. I to bez obzira gde se neko na lestvici ili u kom se krugu nalazi. To je nešto što se ne menja, a ono što se menja, to je do koje mere je stepen iskorišćenosti tog koji zapravo prodaje svoju radnu snagu, najčešće savest, jevi ga još mnogo štošta, vlasniku korporacije, a njemu to ide za platu. On je u najmanjoj veri da će raditi za platu, da zapravo uradi nešto samo za samog sebe, da i to ime je spreman da prihvati ma šta. On, ako mu kažu, nema nedelju. Nedelje nema u Silicijumskoj dolini. Na mnogim mestima nedelje nema, a na mnogima je stalno vlada nedelja. Recimo, kad pogledamo ovih 100.000 uličara koji na ulici žive, u LA-u, na primjer. Njima je stalno nedelja, njima je svaki dan isti. Jedina svrha tvog postojanja je da dođeš do kreka. Ništa drugo nije važno, zato je jedino važno da ti dođeš do toga i zbog toga si spreman da podnosiš gotovo nemoguće uslove života. Čudno. Ali toga ima, baš kao što ima onih 6-7 spratova ispod šahtova u Njujorku gde ljudi žive. I to tako da mnogi od njih nisu videli, u stvari, spoljašnjost dugovremeno. Šta jedu? Pa pacove, bube, koje što. Ali šta vredi, stvarno smožno nam pokazuje do zla Boga koliko silazimo s uma, jer koliko god da ta stvarnost jeste takva kakva jeste, ona je gotovo bezumna, jel da? Paradoksalno, nama to ništa ne znači, jer smo navikli da prihvatamo stvarnost kao uvek umnu, jel? Što bi kolega Hegel rekao, što je umsko, to je zbiljsko, što je zbiljsko, to je umsko. Da, kad se radi o glavnim silama u svetu, koje onda definišemo ovako kako definišemo i svi
oni koji pokušavaju da govore o tim glavnim silama koje pokrešuju bilo kosmos, bilo samo, zemaljski svet, bilo nešto drugo, ali do svih rešenja, sva rešenja pokazuju da postoji jedno veliko pitanje. I onda to veliko pitanje izgleda kao pitanje aktualnosti nuklearnog rata, ne samo ovog masakra i tako dalje, mučenja po logorima i ne znam čak šta, nego jednog potpuno samouništenja i sobstvene ravnodušnosti prema onome što se oko sebe događa. Vrlo je zanimljivo koliko su Francuzi, praveći se naivni, proterali istinu, ali ponekad pogađali motive, da, kao na primjer, da smo na nizbrdici, klizavoj, i da znamo da je dole na kraju provalija, ali još nismo pali. Prema tome, prepustimo se. Jedno se mi tako prepuštamo, ali nas ponekad da stvarno sklepi po nosu, to jest pojavi nam se iznebuha. I to je u stvari pravilo, jel? Srbi koji svoje lične probleme rešavaju obično tako što ih bace iza leđa, ili da kažemo, izbace ih na vrata, uvek dožive da ono što su izbacili na vrata, da im se vrati kroz prozor. I vrlo teško karakterno neko od nas nauči da se ponaša na drugačiji način. Onda čak i ne liči na Srbina, jel? Ti možeš da budiš bandoglav, na primjer, da u očima drugih, jel? Ako promeniš mišljenje, ti si u stvari prevarant, izdajnik i tako dalje. I to ti govore najobičniji ljudi koji ne traže nikakvu dosadnost kod sebe samih, jel? Dakle, tako reći, proizvode na istinu i sebe. Ali su tu da tebe prozovu onda kada ti naprosto sa boljim saznanjem dobiješ drugačiji zaključak. To je to što je paradoksalno, da zapravo reči nemaju za smisao prenošenje nekakvog smisla, nego izazivanje određenog stava na nekom domenu, jel? Bilo na domenu dvojice koje učestvuju u dijalogu, bilo u dijalogu koji se odvija pred trećim licima. I onda je ta borba za interpretaciju koja je bitna, zapravo se ulaguje tom nekom ukusu trećeg lica, jel? Ovog bezličnog se, koji su se, potpuno pravilni, ispravni i naravno prikrivaju potpunu perverziju, moralnu naravno, ne seksualnu. Seksualne perverzije koje imamo na delu samo su simptomi moralnih perverzija koje su, dakle, kod ljudi najvažnije. I daleko od toga da su seksualne perverzije te koje su cilj zapravo. Ne, moralne. To je mnogo. To je kao oni kojima je tuđe slađe, na primjer. To je naprosto moralno loša želja. Eto, onda čak i kada je u pitanju seks, onda je to u stvari moralna perverzija, ne seksualna. To je zanimljivo. Ba sam čuo slučaj nekakvih žena koje su uživale u tome da muškarce razvode pa da ih onda šutnu. Znao sam i muškarce koje vole da rade to isto. Samo što žena treba bude relativno lepa da bi to radila, a muškarac treba da ima dovoljno para da bi to radio. Ili treba da bude neki mandarke. Međutim, ta nedelja se ispostavila kao samo još jedan od dana kojima radimo
Kako je divno Kazimir Maljević govorio o Lenjinu, govoreći da komunizam u stvari je stanje u kome čovjek ne treba da radi. Kaže on, ura, idemo u lenjost, prekrasno, kaže. Ne moramo ništa da radimo. To bi bio komunizam pravi. Imaš sve, ali ne moraš ništa da radiš. Gotovo idealno stanje. Oslanjaš se na svest ljudi, jel, koji bi ipak radili toliko da sijemo koliko nam treba ili koliko nam se hoće. Da. Kako kaže doktor Spira, tu smo igru već igrali jednom. I pobednik se zna. Tvoji razlozi, moje osjećanja, uvek. To je moralo da se desi, jer to uvek mora tako. Zbogom krivonog i čaravko, nadam se da se ne kaješ. Tako da, besmislica je koje sebi priređujemo, iz doba depresije, prerastaju u doba potpunog očaja, gde uglavnom histerija biva nadograđena na binarne poremećaje ličnosti. I to izgleda tako što vidimo da je cilj postignut na taj način, što se ima nekakvu potrebu da ih gledaju. Gledaj me. Dobre pičke ili dobri frajeri u današnje vreme, kako da kažem. Dobri frajeri u nekadašnje vreme su bili, mogli biti spaženi i tako dalje, ali danas je to pravi karneval kao kod žene isto, kao modna pista. Razlike među polovima se brišu ne zato što nekakvi Amerikanci hoće to da nam brišu, nego zašto smo mi spremni da ih prihvatimo to što oni hoće. Tamo u nekom lakovernom klincu koji je siromašno odrasao, a gledao serijice u kojemu su svi bogati i lepi, njemu se isplati da bude peder, će neko to da plati. Mlad. Šta bre porodica, kakva je to tradicionalna vrednost, mir djeta bre. Mislim, treba da budemo svesni da je takvih mnogo kada je barem jedna trećina glasala za one koji bi da se mi oslobodimo Kosova, da idemo samo teret u vratu, jel, da pustimo niz vodu u Srpskoj, dovedemo Rusima sankcije i sami da se pokorimo predivnom evropskom redu koji sami ne poznaju. Jel. Da li vam, gospodo koja gledate vesti, izgledaju srećno reporteri iz zemalja iz kojih se javljaju? Jok! To su obični grebatori. U tom smislu su zadovoljni. Kiselo, brate, ne možeš da pušiš u Švedskoj, u gajbu. Iako je tvoja. Može tamo neki Hans jebiga koji ima neko veliko imanje, pa u šestoj sobi svoje jebiga. Mislim. Ali zato možeš da koristiš amfetamine, jebiga. Možeš da koristiš svašta, jebiga. Kokain, amfetamin. Koga briga, jebiga. Šta je tu? Samo da stvarnost ne bude onakva kakva ona stalno izbija iz života. Jer ako ne uzmeš da piješ nešto, na primjer alkohol, ili ne uzmeš nekog gudru, ta stvarnost ne izbija. Ti možda se lažeš koga hoćeš, možda gledaš serijice, gubiš vreme, možeš da se utoneš u kompjuter. Čim izađeš kompjuter, on stvarnost izbija. U tom smislu ne može da se čovjek sakriti. Ali ako si stalno tako da imaš u stanju izmenjene percepcije stvarnosti, onda si definitivno na putu da ne znaš ništa o stvarnosti.
o stvarnosti za koju misliš da je tako strašna, loša, ta tvoja stvarnost, ovaj, koja ne treba da bude takva. U tom smislu, ovaj, ti si besan kao Zana i u nedelju. Ne, ovaj, nedelja, odvratan dan. Biti sam sa sobom, kakav horor. Kako je to progresiralo u poslednjih 50 godina, recimo? Još je živi Sartar govorio horor, to su drugi. A mi danas imamo stanje, bar od poslednjih 30 godina, tako da horor, to smo mi sami kad ostanemo sami sa sobom. To je ono što je vidna praksa. Nije to pitanje da li je neko zadovoljan ili nije zadovoljan, ni ja, ni ovaj koji će da se složi i onaj koji neće da se složi, nego je to opšte stanje, to nije pitanje, to je više od činjenice, ovaj, to je osvedočenje, ovaj, jer čovjek čim upozna nekoga vidi da stvari tako stoje. Ovaj. I da ono što je, ovaj, je libidinalna ekonomija, što bi Freud rekao, ili da kažemo i prostije ekonomije osjećanja, ovaj, su tako da je bolje da ne vidim kakva je moja situacija, nego da, ovaj, nego da eventualno potražim izlaz iz sopstvene situacije. Ličnosti postmodernog doba sasvim pogrešno sagledavaju svoju situaciju. One žive u vreme krize opštih mesta, tako da ne važe pravila. Sad su pravila u stvari primenljiva samo dok odgovaraju realnom odnosu snaga. Čim ne odgovaraju realnom odnosu snaga, pravila ne važe. To je Marks govorio. To je govorio Foucault. Kada je govorio o tome da ne vlada onaj koji je bolje igri, ovaj, nego onaj koji, ovaj, upravlja pravilima. Da nisu recimo fudbalom upravljali pravilima ovi zapadnoevropljani tipa Nemci, Holanđani i to društvo, ovaj, mi nikada ne bismo imali ovaj pravila koja forsiraju pogodnosti atomskog fudbala, to jest fudbala što bržeg i što većeg, ovaj, trčanja, je l' da. Čovek više nema reči za fudbalere, to su najveći gladijatori, mislim, to. Danas to da ovaj umre na terenu, to i nije neka novost. Ovaj. O da, strašno, strašno, ajde da ne prikazujemo to gledalcima, se ne uznemiravaju. Pa dobro. Vidimo da je to politika svih nas, ovaj, zapravo. Mislim, ja to odbijam sa indignacijom, ali ovaj, moram da kažem da sam vrlo nezadovoljan time što se vrlo teško nalaze oni koji, ovaj, imaju potrebe da se aktivno odnose prema stvarnosti, umjesto onih koji nose gaće pune govana od 100 kila, ovaj, koje stalno vuku za sobom i nikako ne mogu da odu od tog smreda, ovaj, gde god da se nalaze, ono ide za njime. Tako da, možda bi nedelja trebala da bude prava ona nedelja, ovaj, baš ona socijalistička nedelja, ona Johnnyjeva nedelja s početka ove priče. Ovaj. Nedelja koja je toliko dosadna da čovjek, ovaj, naravno to neko ne voli fudbal, pa se zapravo nađe u situaciji da ostane sam sa sobom i da zapravo pogleda ne samo svoje perspektive, nego možda i neke svoje snove, želje i nade i to, ovaj, možda čak i da nešto neposredno uradi te nedelje, ovaj, recimo da pozove svoju bivšu devojku koju se ogrešio, da traži oproštaj i da traži generalno samo oproštaj, ne povratak, jer se ogrešio. Možda ne, možda nešto drugo, možda da shvati neku istinu o kojoj je inače, ovaj, često razmišljao, ovaj, posvećivao vremena. Uglavnom onda kada je za to nekako vreme, ovaj. To bi bio nekakav eureka moment nedelje, ne, tako. Onda u toploj nedelji odeš da se tuširaš i onda shvatiš da, ovaj,
su u nekom pogledu sve rukavice skinute. I da je Kant bio u pravu kada je govorio da je velika razlika u tome. Dakle, čuvajmo nedelju.